Sjetit ćemo se Farme 6, imam par nekih klipova, da. Zamolit ću ja puste, ali molim te, šta je temi omiljao sa Farme 6 ostalo? Nešto za Radašine, mislim. Sprdo sam se, ima mnogo hitova, mnogo hitova. Šta je tebi negde? Pa, bilo mi je dosadno ujutro, tako ja nahranim one životinjice, očistim ih, sledim. A ovi urbani seljaci, svi spavaju do 2 sata, prirodno buđenje. Dok prestane dejstvo bromazepama i alkohola, onda negde su tu. I onda ja dođem i kažem, dobro bre, ja gradski seljak, onako prljav u onom kombinizonu, ona džiberka, majica, bijem ženu, ja dođem onako od nas. I sad šta da radim? Svi su popili kafe, ispušili cigare. Ja sam hranio stoku, čistio, nacepo jedno 6 kubika drveta. Otpala mi leđa i onda dođem i vidim Radašina sa frizurom kađa gugu. Ono, u stvari... Hej, pazi sad ovo. Ne, ali... Ono, Halid Muslimović, hidrogen 100% izbjeljenje i kao rep sa zvončićima, razumeš? Malo Rudi Feller, malo Gajđa Gugu. I pazi sad, i kažem ja njemu... Dok trend da se sjećamo s ovom i s ove strane, znaš, i sad meni, o tome Zdravković je mog velikog prijatelja i legende narodne muzike, znamo ko je bio Bojem, njegov brat je Novica Zdravković, koji je bio tada tamo. Imao probleme neke sa prostatom i tako dalje. I on rano ujutro ustane i mi smo u temi. On je malo prošao i ovaj naš život. Domovi zatvori, ulica, asfalt, estrada, sa neke druge strane, ono, znate, iza paravana, pa posle svirki i pevaljki i ovoga i onoga. I sad mi se kontamo. Ja dođem i sad meni dosadno. Ja kažem ovako... Je li bre Radašine, na šta mene interesuje? Čujem da si ono. Rekao, kako ti zadovoljava žene? Tebi je sasvim lako. A on kaže da ti ga objasnim ja, znaš, a sad on nešto ljut na mene, kao sad sam ga ja čačnu u sujetu. Ma ne možeš ti to ništa. Kaže, ajde da ti objasnim. I sad ja ga gasiram, a viče Novica, pusti me da popijem jednom ujutru kafu na miru. Ja kažem, molim te, samo da... I sad ja vidim Radašina... Sad se malo ovako krenje ti kamere vide, molim, eto. Ja Radašina zamišljam kao jednog ugojenog onoga Ekrema, Jevrića. Pokojno. I sad, da, pokojno. Rahmetli. I sada, on je materijal, on je u stvari dijamant i moramo da ga pretvorimo u briljant. Ja dođem i kažem, ajde, kaži mi kako si to uradio. On kaže, gledaj, ja ga izbacim ovako. I kaže, gledam ga ja, gledam ga, gledam ga, ide ka meni, ide ka njoj, ide ka meni, ide ka njoj. I ja kažem, šta onda? Kaže, onda? Kaže, ja sam malo tutnem, kaže, ovako. Ona kaže, ah. I kažem ja, i čekaj, čekaj, ali ja ga zagrlim, sad mu dajem benzin, gas, vreoci, još jači, ono, R1. I ja mu kažem, a koji? A on kaže, ja onda ga ja turim, onako pošteno, pa radim jednom, dva put, tri put. I onda ga je zove, i onda ga rknem, a oči izađu, i onda kaže, a uh, bre. I ja kažem, i šta si onda uradio? Pa kaže, svršila, kaže, nema tu dalje da se radi. Ej, to je to. Ja ne znam da se i onda, pazi, pazi. Ti si ona šokirana. Nije, dobro. Ne, Marija, pa Marija, to je negde normalno, ima ljudi koji tako to rade. Ali vidi, nisi morao baš tako da opišeš tako baš, Kristijane, nisi baš morao tako da nam opišeš ovaj, kako da kažem. Pa ne mogu da kažem. Ali to je bilo u programu. Ja sam ga izvadeo, pa smo se ljubili, pa ljubio na mene, pa cici mici, nego čovek, ljak se ono od glave do pete, izvoran čovek. Ovo kaže, ja ga zabio, zaturio. Možemo mi da ne pevamo posle ovoga? Dobro, hajde sad, okej. Nećemo. Ne, idemo, sad ću da omanem u pesmi 100%.